svakako još uvek nismo došli do nule i ne možemo mi preseći i reći nema više odjednom. Bićemo u, znači svakodnevno, na dnevnom nivou pratimo podatke i o broju pregleda i o broju hospitalizovanih i pozitivnih, potvrđenih slučajeva. Tako da, nadam se, prošle godine smo krajem, u drugoj polovini juna imali nulu. 15 dana, čitave dve nedelje smo bili bez pozitivnih slučajeva. E sad, svi zajedno, ne znamo, ja ne volim da predviđam, da se u narednom periodu ne bi desio neki manji talas, eto da negde vodimo računa.